nisam pali ja nula, a onda smo došli na ideju da igra druga bude zamena poslova. Zamena polova. Zamena poslova. Tako da su, evo ovako, prvo smo zamenili poslove i svake ekipe je jedan član nešto radio. Bojana i Ana su bile sobarice. Tako je. Zapoželeti, ja se izvinjam. Zlatiborske sobarice, ne možemo kažemo francuske normalno. A ekipa iz hotela, Miki i Slađa, su odlučili na kraju ko je pobedio i da će taj bod. Da će taj bod ekipi koja je po njihovom stručnom. Tu ćemo izlaći vlasi gore. Da, da, da. To nismo znali, to ste potplatili. Ne, još, sad ćemo pored oko EPP-a, pet min, ej. Idemo prvo zamena posla, ovo traje par minuta pa ćemo onda. To Ariza pa EPP, ajmo tako. Da vidimo kakve su bile sobarice. Uuu, kako ovo dobro zvuči. Bona i Ana sobarice. Da, Eurocrem sobarice. Eurocrem. Dodatno novac. Dobar dan. Dobar dan. Imamo danas zadatak da budemo sobarice. Nama trebaju uniforme. Zavrla samo pa ste sa mnom. Dobro. Jer ima neke određene sobe po tem... Da, vi se nas predstavljate sobe 421 i 426. Dobro. S vaše uniforme, zamolila bi samo da uzmete pa ja tamo vanje veličine. Ovo? Jel imamo svaku dan istu uniformu? Ne. Pa bi još te različite. A, različite. A, jel isti model? Pa isti model. Šta ne sviđate se? Pa, dobro. Je li ima nešto da je malo kraće, uže? Ne. Ne, ne, ne. Baš, hvala ti. Ali mogu da se probam za... Naravno, izvolite. Anči, gura! Jesi spremna? Vremna. Za sobu. Akcija! Vremna. Vremna sam. Ja, mislim da moraš levo, samo da ne udarim. Hajde, Anči, guraj! Možeš ti to. Ovaj život mi je lak. Vidi, ako nam nekada ne bude išlo sa... Ču mi nekada, meni već ništa ne ide. E, sezonski posao. 421. Moj 426. Ajde, srećno da vidimo ko će bolje da sredi. Ko će bolje da prođe. U životu. Moj dva. Ovdje je bilo veselo. Samo da otkrijemo u čije sobe smo ušle. I koliko kozmetike? Moja nije. Šta će nju ovo? Buš, viš ti šta ona ima? Ana, kakvi su utisci kao soba? Čije, pa fino sam napunila džepove. Mislim, bile one malo kleptoma. Meni ova uniforma se nije svidala, pa sam ja malo napravila promene. Pa, vidi. Ona je bila moderna, zlatiborska soberica. Brate, kakvi su naši ljudi, stalo bi krš pravili neki u sobi. Ne, znači, morala sam da napravim neki story za Instagram. Da, dobro, dobro, pričat ćemo posle, dobro ste zatak, napravite fotke za Instagram. Kako moćno ime, Zlatiborka. Kao neka stara. I ove naprave. Žena iz Zlatiborka. Znači, to radite kad uđete u sobe. A pa vidi, to rade sigurno sobarice, šta misliš? Inače, po hotelima. Stvarno da to ne. Ja mislim da ne. Ja isto mislim da ne. Ja to tako zamišljam. Dobro, ova sobarica je baš pretjerala. Iskreno umorila sam se. Hvala. Ne, daj Bože da neko uđe stvarno, ono, Ana ispod kreveta. Vidi, Bojana što sređuje, vidi, molim. Vidi, pa kakva pedanterija. Čovječe, izgubili smo sad ovo naravno. Pa verovatno da jesmo, ali šta da radim? Pa ne mora znaš, nije će uopšte uopšte. Ali ovo je bila baš uneređena. Da. Ko je srećan u životu, taj prvo šta ujutru uradi namesti krevet. To je tačno. Estina. Znači, to ja nisam sigurno. Šta, ko je srećan prvo na mesti krevet? Ja, da sam ja čula. To ne znam da sam čula, ali vojnički je onako. Kad sam se rodio. Da, da. Šta sad? Prijatno. Dobro. Ana je sredila sobu tako što je sve pojela, popila i otišla. I nije ostalo ništa i sklonila i sve je čisto. I obukla stvari i otišla napolje. I stavila sam na terasu. I zategla krevet. Zavesu, da. Od strava. I uzela banana. Kao, u kojoj si sobi bila pa u svojoj? Ova rena si se mora da ima ovdje. Šta? Posjećaj da se... Da, da, da. Ma da, to je to. Nova kolekcija. Zlatibor edition. Ja ću sad lepo spremim sebi kaficu. Da odem na terasu. Pa ovo... će oni da spreme. Ovo ludilo. Ciao. Oh, God,
Kakve moderne sobari. Kakva priča. Zlatiborski je pravi. Dobro, jel ovaj, vam bilo lepo? Yes. Bilo je. Ja sam se najela, napila i prelepo. Dobro, javlja reži da će morati na EPP dodim. Tako, ajmo Riza, prvo i Vasko, uživo, numera, trenutno hit po klubovima širom regiona, a onda jedan kratak EPP i nastavljamo u daljoj zameni poslova. Gledat ćete spektakl Gazda Paja i ja kao recepcioneri. Majko, rođena. Idemo sada, zamenili smo poslova Gazda Paja i ja i bili smo na recepciji i shvatili da taj posao nije lak. Ajde, da vidimo. Nadam se da Slađa i Miki prate ovo i ocenjuju ko je pobedio. Evo Zlatibor, da ćemo vidimo kako će se snađemo ovde. Evo, upadamo ovde sad upravo. Pozdrav, dobar dan, ljudi, kako ste? Oni su meni objasnili neke stvarčice, kako ću ja tu, šta ću. Pa ću sad vidim kako će se snađem. Nadam se da je Paja bio loš. Dobar dan, gospodine Andžić, kako ste? Odlično, hvala na pitanje. Što da radimo prije? Ja, imamo tako puno posla. Jel da? Da. Pizza? Čekaj, šta je? Zvonite li? Recepcija hotela Zlatibor. Dobar dan, recepcija hotela Zlatibor, izvolite. Dobar dan, ja se izvinjavam. Da li ste bili ljubazni da mi kažete da li imate raspoloživih soba za vikend, odnosno petka do nedelje? Ovdje nema koncentracije za ovo. Pa mi se znao, iznenadili su. Mene su isto iznenadili, doveli mi čoveka s dve čimave. Što je što je što? Da vam sporije priča, ništa je sad skapirao. Petak, nedelju, dvoje odraslih i dva deteta. 4-11 godine. Imamo. 190... Šta da vam kažem? Izvijete, 190... 190 eura je soba. Dnevna. Da, superior. Cena uključuje doručak. Ti si imao pomagača, čovječe. Ja nisam imao nikog, ja sam sam. Znate, ušao sam i dali su mi tamo kupaj za zvodilo. Ja sam... Imamo igraonicu, imamo super igraonicu. Ovo dobijemo najavi. Ne. Ma nema šta. Šta je ovo? Dječji bazin, imamo i dječji bazin. Pustite da vidimo do kraja. 34 stepena je temperatura u dečju bazenu. Da, samo da, i samo sekund izvijete. Gde djeca ima popust? A djeca ne plaćaju do 12 godina? E, djeca do 12 godina ne plaćaju. Da, da. E, doviđenja. Prijetno. Nisam uzao prezime. Dobar dan. Jedno pitanje, da li možda imate smještenih soba, to jest slobodnih za večeras? Sigurno ima soba. Šta vas zanima, sobe ili apartman? Pa interesuje me sobe ako mogu sa pogledom na jezero, ovaj, pošto sam tu sa suprugom, pa bi da odsjednem u prolazu. Supruga, vrati. Znači za sobu ste zainteresovani za apartman? Da, za dve noći za sobu, ako može pogled na jezero, da li imate sa balkonom? Da, sigurno. Soba, moram ti nas ima. Sigurno ima video sam negde. Ja sam ušao u ovom. Da, on ima gde je stalo. Na meni je nekako prema. I to bez pomoći. Imate bazen. Koja je temperatura vode? Pa, shodno temperaturi sobe. Znači sve postoje temperaturi. Ne, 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 shodno temperaturi sobe. Shodno visini deta. Ja ne sam sad da sam gori. Dobar dan, recepcija hotela Zlatibor, izvolite. Evo, evo odmah. Na koliko hoćete? Na koliko hoćete? 28 stepeni je tem. Da. Koji je broj sobe? Samo sekund. 417. Da bude 20. Dobro. Doviđenja. Sve možemo da voli sobe. Odavde isto. Našli smo sobu 417 i sad ćemo njom sladiti. Pa, Dini lepo piše da je 22, što je 28. Pa, zato što to oni... Vidi, oni odavde potešali da prekupu čovja, koji se zezaju, napiju nam u sobi 50. Pa kao brate, što mislim? Uradili jedno večer, ja bih rekao. Pogledaj, da vas vodi reču, da nam ne bude hladno. Znači, ja sad ako neko nervira u nekoj sobi, lagano mogu da mu pojačam temperaturu. Ili da duva, ili da mu bude hladno. Može. Sve može, ali mi gledamo samo da izađemo... Koji sob je Gazda Paja? Nije bitno to sad. Koji sob je Gazda Paja? Ne smo davati informacije. Pa ja sam sad na recepciji, ući ću ja u sistemu. Stavite mu na 40 stepeni. I da li ste pet friendly? To me interesuje. Zašto imam dvije čivauve, pa... Imate čivauve, da? Pa mislim, ovdje da sedimo nešto. Uz neki bonus, uz smešte, mogli bi sedim nešto, ne puno.
Tako da, ako su ne plaćuje se za... Pa da, ako su te neke manje životinje, možda mogu sredimo, možda mogu sredimo. Možemo, ali ne plaćujem. Javite se. Dobar dan, recepcija hotela Zlatibor, izvolite. Uključio SOS alarm. Stvarno? Da. Čivave. Čivave. Evo, izvinite, budite. Čivave. Ali se alarm su li 517. Ne znam, možda sam nešto čuo drugačije. Jeste pušili možda? Ti nisi ništa čuo ovdje. Upale se alarm, brate. Ja sam morao da se konsultujem. Na vatru, što? Regulisat ćemo preko našeg, da, obezbeđenje ćemo poslati i regulisat ćemo preko našeg sistema. Doviđenja. Ozbio sam možda. Da, je mašenje za to. Dešava se u suštini. Aha. Idem sad da proverim. Ču se sam kisla, pa ti kao u spotu ovom svom. E, pa se zavio. Životinje je... On je uvežbao taj hod vodio. Ali baš ovdje da prikisao. Pa je izgleda mlađi jer se ošišao. Pogledajte mu ovdje frizuru. Ovdje imao kao neko malo zbiljnije od 16 plus. Znači, zbiljnije vi kad se ovdje. Pa to ti kaže, gledaj sad. Ja sam se nešto zbunio ekstra. Kao zbiljnije u frizuru. A svi su nešto promenili boje na ošišku. Imamo 400 euro. Promene u metu. Bila je kriza. Kad pre podne radim recepcije, uveđu nastupam na festivalu. Nove sobe, novi hotel, vidjet ćete, sobe su nevjerovatne. Pa dobro, 400 euro mi izađe, mislim, smještaj za mene, suprugu i klijent. Ali sigurno možemo napraviti neki popust, ako ti da opogu izadi za... Dobro, ništa, sad ću ja samo dodam da skarpiram, pa eto me tu stiže za par minuta, ako može. Ajde, važi mi pomoć samo za pse, da vidimo da li su te friendly s tebi. Važi mi problem. Ništa, samo odgovorim, to je. Ja sam rešavao malo na šal. Evo ih, upravo, ako hoćete sačekate... Al... E... ovde je Pavle, novi recepcionar. Novi recepcionar. Pavle, novi recepcionar. Ovde baš me briga, vrate, ko si, kao nema veze. Okej, čekamo da nam jave iz hotela koja je pobedila još jednu igru gde su Dušica i Saška, to je sledeće što idemo. Dušica i Saška kao konobarice, je li tako? Da. Konobarice. Krčagistine. Hajde, da vidimo kako su se snašli. Evo ja sam došla, ovdje ima rupice ove, ja sam uštikla. Dobro, došla. Ja sam uštikla. Familiji, je tradicionalno da se sa koleno na koleno prenosi taj posao ugostiteljstva, tako da, tata, ako nešto krene po zlu, kucat će na tvoje vrata. Šta mi da vajncer? Jel? Ode. Dobro. To, i to je to, jel? Pa, dajde da da krenu. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, kako mogu da vas poslužim? Šta ćeš piti? Može mala puna i Coca-Cola. Mala puna i Coca-Cola, dobro. Duže stopljeno i ceđena. Duže stopljeno, ceđeno. Može na ceđena jabuka i može isto mala puna. Ma, prvi ste mi izazov, bukvalno. Hoćeš da zapišeš možda? Pa nisam ponala sad gorčić, okej, sad ćemo da vidimo. Dobar dan. Dobar dan. Devoj, ja smijem da sednem, ne smijem. Šta želite da popijete? Dušica sedne s naručje od same, sve od sebe piće i ode. Da, to je donesno. I traži od šanker da donesno. Vrlo sam dobro pačinju. Šta želite da popijete? Ja ću jedan produženi Coca-Cola. Produženi Coca-Cola sa ledom. Ali vidite samo Dušicu. Dušica je uzela sve ljude iz hotela i poslužila ih. Jel' tako? Da, da. Ne, ove su tri devojke sedele tu. Da. Pa sve su naručile. Sve žene. Pa dobro, ali fora, ajde naruči pa donesi, prenesi, poručuju pa donesi. To mi je bilo. Da. A vidi kako držim taj jajincer, pogledaj. Ti si objasnila koje voće. A si zapamtila staro poručbe? Jesam stvarno, da. Ja nisam. Nema šanse. Ali ja sam štikla. Ne opiraj se, Saška, ne opiraj se, ne opiraj se, izgubit ćemo bol. Saška, jesi. Izini, pogledaj bro u konobaricu, gledaj. Jesi, nego ne sve. Sve sam volila što su tražili. To je za i led samo mi treba. Šta? A šta pa nema, bit će punjena. U sredi da li treba led za kisel? Hladno. Znači mi smo poveli... Ja ću tako da donesem, pa onda ako bude važi. I, ali nije lako nositi, ja sam misle će i pasti ovo sve. Gdje li sunđer pokvarila inače, ne znam što sam ponela. Ja mislim da treba da dignu plate ove konobe, uopšte nije... A, i što sam te sad... Naučila sam i da pravim kafu ravom. Dobro. I pojela sam se. Da ćeš mi? Mala punjena. Mala punjena. Što će da bila jasno punjena? Mala punjena. Dvije male punjene. Cijeđena jabuka. Cijeđena kafe, šta ne razumije. Evo, mleko, pica možda. Dve male punjene. Dve male punjene rakije.
Prasica. Pa pravi konobar. Ali Dušicu bi sirao u ovom starim očekivao nekom klabiku, već ne hoće. Već, a Saška može ono, u ovom stajningu, Saška ja... Saška kod tate. De, bukvala i legla bi ovaj hotel, taj stajning potpuno... Zini, ali to je zato što je na tvom timu. Pa pogledaj je da te posluši. Ovako, još sam na štiklama bila 10 cm. Ne, svaka čast ide iz, i da iza ide tu pst, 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 naručio bi 2-3 ture sigurno. Kao i još nešto sam zaboravio. Još sam zaboravio, da. Kako si, ti si rev konobarica. Zamisli, ne mogu na jednu ulicu. Bravo, vidiš, pun ajncer, a? Pun? Čak i malo mi je ovo, bre, više se ne... Najče je bila fora sa prišla i sve što nije. Pa ne, ja sam ozbiljno shvatila sve. Pametan, piše budala pameti, ja sam stvarno ovdje ispala budala. Ja sam sve zapamtila. Osnovno je kapućin za vas. I da držim u košulju zbog se odvoriš. Pogledaj ovo. I svima sam donala kolačići i probala sam da im dali su sveže. Sve sam zapamtila. Degustatorna del. Delimično. Ali duša boli. Kiselu sam dobila. Eto, držim poprzi. A vi ste tražili ciđenu... To je za opciju, za kapu s mlekom. Bože! Za kapu s mlekom, poput. Ti je nešto najgadnije, što si rekao? Ništa, zaboravite sve što rekao. Zaboravite na ovu šalu. Dobro si, Dušo. Ja verujem da sam ja nešto zaboravila, kad ste mi u pitanju. Ali verujem i da, rekao sam mi na šalom da... Ova je mala punjena, tako? Mala punjena. To je za tebe? Da, da. I ti si to tražio, sigurno. Hvala. Ti si tražio tako ovo. Sjajno. I a dobro, ako hoćete možete tražiti ovo. Sve vidi slančicu. A dobro, zaista, preo su stvarno. Ali ja generalno ne pijem kafe uopšte. Ono, probala sam, ne sviđa mi se i onda ja to ništa ni ne znam, ne znam da pravim se. Ništa. Ali ovaj stvarno je onako konforan, baš i lijepo. Samo neka vi uživate. Samo neka vi uživate. Prijedno vam bilo. Prijedno. Realno dušica u štiklama, vrat. Realno pokidao sam. Ajo! Znači, da je realno pokidao, znači. Pokidao, Dušica. Dobro, šta je bilo najteže kod ovoga? Jebe, Dušice, Saška, šta je najteže? Nositi punajcer, zapamtiti? To su tri pića, kako je teško da... Ali nekako... Pa ne, njih je trojica, ali se poručuje po dva, tri pića, ono od jednog životinja. A ne rekao što se kaže, što je jednog za strujde mi to. Punjene ove, one, ma daj. Baš i nebitan. Ne biste ovo predavam, dobro, evo, ja ću da to zbog tebe da ti se nešetaš puno, nisu nam trebali tri čaše, ali nema veze. Ma nemoj, možda. Jesu dali bakšiš? Ništa. Hvala puno. Ja ću sve pitaš da li želi. Uračunat ću sve bakšiš, to mi je jasno. Hvala puno. Poslugo, odmetač. Hvala, zovite me i bit će, to ako treba još nešto. Sjajno, hvala me. Prijetno, hvala. Prijetno. Bravo, u svakom slučaju, bravo. Bili smo svi. Bravo za trud i snalaženje u uslovima na koje niste navikli. Bili smo super, mi smo bili za nijansu bolji. Dobro, vidjet ćemo, evo, režija nek izbaci u dogovoru sa hotelom. Zlatibor Resort ekipa Slađe i Miki, nek odluče ko je bio bolji, neka mi izbace bod, mi vodimo za sad 1-0. Samo kažeš da Slađe divna si, toliko mi je drago što sam... Evo, sad ona kao divna si, da je kasa za njom. Miki, stvarno si sjajan, brate. Dušo.